Dragi prijatelji, večeras ćemo na vaš zahtev obraditi jedan slučaj iz 1997. godine. Ovaj slučaj je, kada se desio u Bosni, izazvao je uznemirenost građanstva. Bez obzira što je Bosna u tom periodu svašta nešto preživela i ljudi su bili navikli na sve i svašta, ali ovo što se desilo 1997. godine, a otkriveno je na proleće 1998. godine, izazvalo je kompletnu uznemirenost u celoj Bosni i Hercegovini, a posebno u okolini Doboja i nekih drugih mesta koja se nalaze neposredno u tom gradu. Zapravo šta se desilo? U centru ove priče nalazi se jedna žena koja se zvala Ruža Jelić. A ko je bila Ruža Jelić? Ruža Jelić je rođena 1941. godine. Ona je imala 11 braće i sestara. Njeni roditelji su bili jako siromašni. Oni su živeli od nadničarenja. I negde 50. godina oni su se doselili u selo Alibegovci. U ovom selu oni su bili podstanari malo imućnih ljudi i stanovali su kod jednog starijeg gospodina koji je bio iz ugledne porodice Jelića. On im je dao jednu kuću i oni su tamo živjeli. Bili su vredni ljudi, ali večito im je nešto falilo. Tako da se pričalo da kada su se doselili da su počele da se pojavljuju i neke krađe po selu koje do tada u Alibegovcima nisu bile zabeležene pre dolaska ove porodice. I kako je ko stasavao od mnogobrojne dece, oni su se tako udavali i ženili, mnogi od njih su otišli da rade u neke velike industrijske centre, a neki su, bogme, otišli da rade u inostranstvo. Mnoge devojke iz ove porodice su se udale i u samim Alibegovcima. Recimo, jedna od njenih sestara se udala baš tu za jednog momka koji se zvao Marjan Jelić. Bio je ogroman čovek, imao je preko 2 metra visine, ali je bio dobrica. Njega su svi obožavali u Alibegovcima. I imao je nadimak Manjina. To je u Bosni onako specifičan nadimak da kada je neko ogroman, oni mu daju Manjina. To je kao kada se u Pomoravlju ili u nekim srpskim gradovima ovde u Srbiji nekom velikom čoveku da nadimak Mrvica. To je taj fazon nadimka. I Manjina je voleo svoj nadimak, posebno je voleo kada su ga deca tako zvala. I on je bio uvek raspoložen da deci pomogne i svako koga je zvao iz familije, on je išao da pomogne. I sada je uzeo ženu iz mnogoljudne familije. On je stalno išao da pomaže, da li kada su neki poljski poslovi u pitanju, da li da se cepaju drva ili nešto da se uradi oko kuće. Manjina je bio tu. I jedna od njegovih svastika bila je i Ruža. I Ruža se udala za jednog Manjininog rođaka koji se zvao Ivan i koji je jako rano, čim je otvorena granica da se ide za inostranstvo, otišao u Nemačku. I on je dolazio samo kada je imao te godišnje odmore i Ruža Jelić živi sa svojim suprugom u centru sela, gde je njen suprug napravio novu, lepu, dvospratnu kuću. Imao je i veliki ekonomski deo dvorišta koji je bio opskrbljen svim tim mašinama koje su bile potrebne za poljoprivredne radove u selu Alibegovci. I Ruža, kao prava domaćica, muž je u inostranstvu, ona živi u Alibegovcima, čuva njihovog sina i čuva 2 kćeri, a pored njih brine se i o svojoj bolesnoj svekrvi, a takođe i o njenoj rođenoj sestri. I oni svi zajedno žive u tom domaćinstvu, to funkcioniše na prvi pogled odlično.
Ruža je bila poznata po tome što je volela da napravi svakom od njih kada je neki rođendan, tortu, da napravi neki slatkiš i da pozove komšije da proslave taj rođendan, ili ako je neki blagdan, Ruža je znala da organizuje ručak na koji bi pozvala sve prijatelje, a i ljude iz komšiluka. I Ruža je samo povremeno odlazila za Nemačku, najavila bi se svom suprugu Ivanu da dolazi, on bi joj poslao novac tačno onoliko koliko je koštala karta za voz do Frankfurta i ona bi odlazila kod supruga. Ono što je interesantno, njen suprug Ivan je važio u svom selu za jednu veliku ciciju. Čak i ljudi koji su radili s njim u dalekoj Nemačkoj, oni su govorili da ne vole da se druže sa Ivanom zato što je cicija, što nikada nikome nije platio pivo. Kada uđe u kafanu, on sedne sam za stolom, znači ne druži se ni sa kim, naruči samo sebi pivo i ne priča o nikakvim problemima, niti o bilo čemu sa tim svojim zemljacima. I oni su ga onako ignorisali, ma mislim, cicija si, ne znam uopšte kako te ona Ruža trpi, zašto te ne ostavi i zašto se ne uda za nekog normalnog čoveka. Svi bi bili normalniji od Ivana, bar tako su pričali. Sada, da li je to baš bilo tako, po pričama izgleda da jeste. Sigurno je da je on svojoj supruzi slao jako malo para. To bi bilo samo u oči nekog velikog blagdana, kakav je Božić, da bi ona spremila eto tako neki normalan ručak, ili kada bi on dolazio iz inostranstva, on bi njoj dao neku crkavicu kako bi organizovala neki porodični ručak. I to je sve funkcionisalo od onog trenutka dok nije stasao i sin, pre svega da ide u armiju, a onda posle toga otac je planirao da ga vodi za Nemačku. Međutim, pošto je već počelo da se zakuvava oko rata i oko svačega nečega, on je sina odmah posle 3. razreda srednje škole odveo za Nemačku. I tamo mu je našao posao i počeo je sin da radi sa ocem Ivanom. Međutim, i sin je izgleda bio cicija, nije nešto slao para mami, a kao što sam rekao, mama je ostala da živi sa njegove dve mlađe sestrice, sa babom, odnosno sa Ivanovom majkom i sa njenom sestrom. Šta se dalje dešava? Počeo je taj prokleti rat u Bosni i Ivan kao glava porodice odlučio je da svoju porodicu skloni na neko sigurnije mesto. I svi su očekivali da će on sada najzad da svoju suprugu odvede za Nemačku i svoju decu, odnosno ćerke. Međutim, on ne radi tu priču i on 1993. godine iznajmljuje jedan stan u jednom delu Zagreba i tamo je Ruža Jelić živela sa decom. Sve je to bilo, znači dok se nije rat završio u Bosni, negde krajem 1995. godine, oni se vraćaju za Alibegoviće i nastavljaju da žive po starom. Ruža je sa porodicom živela u onoj novoj lepoj kući u centru sela. Odlazila je da se druži malo sa komšinicama, najviše se družila sa jednom rođakom od njenog supruga, jer je ta rođaka onako imala baš lepu priču, jer je držala kafić i prodavnicu u centru sela i zvala se Angelina Jelić. Tako da njih dve su kafenisale, pričale o svemu i svačemu i jedna od tih priča je bila šta se sve dešavalo u Zagrebu dok je Ruža bila tamo sa familijom. Jer naravno Angelinu je zanimalo kako se živi u velikom gradu, kako funkcioniše u kafejima, zato što je žena držala kafić i htjela je da vidi da li je to isto kao i u malom mestu. I onda je Ruža rekla, pa znaš Angelina, ja nešto i nisam izlazila po kafićima, zato što moj slao mi je novac tek toliko da preživim, da bi imala da platim kiriju i
ne znam šta da ti kažem, svašta nešto se tamo dešavalo čudno, eto, to je veliki grad, desi se da nekad neko izađe i nikad se više ne vrati. Kaže ova, kako to? Pa eto, preko puta mene je živeo jedan baš onako dobrostojeći penzioner koji je radio u naftnoj industriji, bio je dosta imućan, izašao je samo jednog dana iz stana i nikoga više nikad nije video. I Angelina je bila onako u čudu, kaže, jao, pa prosto ne mogu da verujem da njegova familija, da niko se nije interesovao gdje je nestao taj čovjek. Pa kaže, eto, policija je kao i dalje tragala, ja samo sam rekla da sam ga jednom videla u prolazu, tada kada je nestao, on je rekao onako dobar dan, otišao u lift, sišao u prizemlje i više ne znam gdje je taj čovjek. A isto interesantno, i moj stanodavac, kod koga sam stanovala, kome sam uredno plaćala kiriju, i samo njemu znanih razloga otišao je u svoju garažu i obesio se. Angelina je rekla onako u čudu, joj, kaže, ženo, ti si baš imala te neke pehove, dobro je da si se ti sa ćerkama vratila u naše malo mesto i ovde onako sve funkcioniše, kako bi se reklo, normalno i bez nekih trzavica. I baš u tom periodu i u susednom selu počinje da se gradi crkva i radnici koji su radili tamo na izgradnji te crkve, oni su dolazili kod Angeline u kafić. Znate, ono, zidari ko zidari, voljeli su da dođu posle napornog rada da bi popili koju flašu piva. I Angelina je zadovoljno trljala ruke i rekla, joj, kad bi samo ovo potrajalo što duže. I sada je ona u jednom periodu odlazila je i do Brčkog da bi kupila jeftinije neke namirnice koje su bile za neku nijansu jeftinije od federalnog kantona i onda se ona tu nekako uklapala, snalazila, prodavala i kupila je veću količinu šećera u kockama. I ona imala to u magacinu da bi onako uz kafu stavila kocku šećera, da čovjek popije i onako da zasladi kaficu. I jednog dana neko joj je obio magacin i pokrao je taj šećer. Angelina je onako normalno požalila se Ruži, rekla je, Ružo, imala sam problem, neko mi je obio magacin i ukrao mi je sav šećer u kockama. Međutim, sva sreća, nije znao da otvori susednu prostoriju, imala sam tamo neki deterđent za suđe i imala sam još neke namirnice tipa zejtina i tome slično. I na opšte iznenađenje Angeline, odmah i sledeće večeri neko joj je obio magacin i pokrao je te deterđente i zejtin. I tu se sada Angelina onako malo našla u čudu. Mislila je da li odmah da kaže, Ružo, ja znam da si mi ti ukrala i šećer, i zejtin, i deterđente, ali eto, ne znam šta da ti kažem, neću te prijaviti policiji, ali više nemoj da mi dolaziš. I Angelina je ipak odlučila da prećuti tu krađu i da ne priča nikome ništa o tome, jer rekla je, nisam baš ni 100% sigurna, a udata je za mog rođaka. Pošto se znalo i govorilo da u selu Angelina pravi najbolje poslastice, Ruža je jednom htela da napravi poslasticu da počasti žene iz komšiluka i planirala je da napravi uvijaču sa orasima. I pozvala je Angelinu da joj ona to napravi. I Angelina je rekla, nema problema, Ružo, dolazim, samo mi spremi malo veću količinu oraha i kora i eto mene. Međutim, Angelina je očigledno bila dosta lukava i namjerno je rekla Ruži da spremi mnogo manju količinu šećera nego što je potrebno. A zašto? Zato što je Angelina prilikom spremanja kod tih prvih kora utrošila sav šećer koji joj je Ruža spremila. I kada je ona radila ono uvijanje, rekla je, jao Ružo, nestao mi je šećer, donesi mi još šećera. I ona je rekla, pa dobro, ali imam samo šećer u kockama. Pa kaže, nema problema, izmrvit ćemo ga i u redu je. I onda donosi Ruža šećer u kutiju u kockama i ova je odmah videla da se radi o njenom šećeru koji je nestao
iz njenog magacina. Međutim, ona nije pokazala da je primetila da je to njen šećer i nijednim gestom nije stavila Ruži do znanja da ona sada zna da je Ruža lopov. Međutim, u selu se pričalo da su oni od detinjstva bili skloni tako tim sitnim krađama i Ruža, zato što joj je suprug slao vrlo malo para, jer je bio škrt, jer je bio stipsa, ona je nekada bila prinuđena da krade. Naravno, to nije opravdanje, ona nije smela to da radi, bolje je da se razvela od te stipse i da se udala za nekog normalnog čoveka i da je otišla i ona negde da radi u inostranstvu, kao mnogi ljudi iz tog kraja. Međutim, Ruža to nije uradila. Ona je pozajmljivala novac od svakog od kog je stigla u selu, bez znanja svoga muža. Da li je ona to vraćala i kako je vraćala, to je samo ona znala i oni ljudi od kojih je pozajmljivala novac. Ona je i od Angeline pozajmljivala novac, dođe kod nje u kafić, popije kafu i kaže: jao Angelina, molim te, pozajmi mi 500 maraka. I ova joj pozajmi 500 maraka, ova posle mesec dana vrati 200 ili 300 maraka, pa onda opet pozajmi 500 maraka i kako kaže sama Angelina, ona je ko zna koliko puta, najmanje 10 puta od mene pozajmljivala po 500 maraka, a vraćala mi je 200 ili 300, nikada puni iznos. I ne znam zašto sam joj uvek pozajmljivala, ali eto, takva sam osoba. Ruža ne samo da je pozajmila novac od Angeline, ona je pozajmila novac i od Manjine. Od njega je pozajmila 1.500 maraka, da bi organizovala tamo neke rođendane, a bila je i neka proslava verska u selu. Inače, Alibegovci su katoličko selo i oni su, kada su ti blagdani, da li Velika Gospa ili tako neki praznici, svečano raspoloženi i prave bogate gozbe. Ruža je imala problem, jer ona nije mogla da zaradi u Alibegovcima nigde ni jednu marku, a suprug Cicija i eto, stalno je imala neki problem oko para. Međutim, i Manjina je imao problem. Najverovatnije, njegova sada druga supruga, rekla je: Manjina, rekao si mi da si Ruži pozajmio neki novac. Kada ona to planira da ti vrati? Pa kaže, ja sam sa njom razgovarao i ona mi je obećala da će do Božića to da vrati, jer u protivnom rekao sam joj da ću to prijaviti njenom suprugu Ivanu. I onda je on sreo Ružu i rekao je: Ruža, znaš šta, stvarno ćeš morati da mi do Božića daš ovaj novac, jer poslaću telegram Ivanu. I tu je sada Ruža doživjela šok. Imala je sada problem više, ne samo što mora da vrati novac, nego saznaće i njen suprug, imaće problema, možda je suprug i maltretirao, ja to sada ne znam. Očigledno je da se Ruža plašila svog supruga Ivana, da on ne sazna da ona pozajmljuje novac. I rekla je Manjini: Manjina, molim te, budi strpljiv, za koji dan ću ti ja vratiti te pare. I negde baš oko 15. decembra te 2017. godine Ruža dolazi u porodičnu kuću Manjine, koji je, kao što sam rekao, rođak njenog supruga Ivana, i zamolila ga je da dođe kod nje kući kako bi joj popravio neko korito koje se svo rasklimalo u njenoj štali. I on je rekao: dobro, doći ću negde između 2 i 3 sata, samo da ručam, da spremim alat koji mi je potreban i doći ću da ti to popravim. I onda je rekao svojoj supruzi: Janja, ja idem da nešto Ruži završim, nema to smisla ipak zbog Ivana, a posle dolazim da gledamo vesti, da večeramo i da pričamo o nekim drugim stvarima koje smo planirali. I šta se dešava? Negde oko 15 časova Manjina je zaista došao u kuću Ruže Jelić. Ona ga je i uvela i pokazala mu je jasle. I tu se otkačio navodno neki metalni deo
i to je trebao Manjina da popravi. I on onako kako je ogroman čovek, on je odložio svoju sekiru i alat u stranu, klekao je dole kako bi dobro video o čemu se radi i onako malo začuđen je isturio glavu ispod onih jasala i u tom trenutku je dobio udarac u potiljak. A udarila ga je ni manje ni više nego upravo Ruža i to sekiricom koju je držala skrivenu negde tamo u jaslama. Ona ga je onim tupim delom iz sve snage udarila po glavi i pošto je Manjina prava ljudeskera, to ga odmah nije onesvestilo, on je ustao i krenuo je ka Ruži da je uhvati rukama najverovatnije za vrat. Međutim, tada je stigla ta reakcija od udarca do njegovog mozga, on je u polusvesnom stanju ipak klekao, pao je na kolena ispred Ruže i ona ga je svom silinom, onom sekirom, ali sada oštrim delom, udarila u predelu vrata. I ona mu je odmah presekla aortu. I on je odmah počeo da krvari, odmah je tu pao, ubrzo posle toga je i umro. I sada Ruža normalno izlazi iz staje, zaključava istu, odlazi do kafea, pije kafu sa Angelinom, tamo je bila i supruga od Manjine koja je svratila bila do Angeline nešto da je pita i tu je sada Janja pitala Ružu kada je videla jel Manjina završio šta je tamo imao. Ona kaže jeste i sa nekim svojim drugovima je otišao nekim crvenim automobilom za Doboj. I rekao je da će tek predveče da se vrati. Tu je sad Janja rekla, nije mi rekao da ide za Doboj, ne znam ko su ti ljudi. Pa kaže, stvarno ne znam, videla sam samo da je u pitanju crveni automobil, on je otišao sa njima, rekao je da ide za Doboj i da dolazi za večeru. Pa kaže, jeste, on je i rekao da će doći negde pred dnevnik da večera i da pričamo tako o nekim bitnim i o nekim manje bitnim stvarima. I sada Janja je uzela, spakovala je to što je pazarila tu kod Angeline i otišla je kući. I čekala je svog supruga. I negde 5 minuta pred 1 sat posle ponoći ona telefonom zove Ružu. I pita je, Ruža, molim te, kaži mi kakim je to crvenim automobilom otišao moj Marijan i s kim je otišao. I ova kaže, stvarno, nemam predstavu, ne znam ko su ti ljudi, samo sam videla da je ušao u neki crveni automobil, a pre toga mi je rekao, odlazim za Doboj. I onda je Janja pitala, pa dobro, a gdje mu je alat i gdje mu je sekira? I tu se sada ova malo nešto uzorpoljila, nije znala tačno šta da kaže, ali je rekla, pa to je ostavio najverovatnije tu kod mene ispred štale i to ću ti ujutru i doneti. I onda Janja kaže, ali sve mi je jasno i da je otišao sa drugovima za Doboj, ali nije mi jasno zašto nije došao 50 metara do svoje kuće i da ostavi kući svoj alat i sekiru. Zašto je to ostavio kod tebe? Na to pitanje Ruža nije imala odgovor. I Janja je to isto ispričala i Angelini. I Angelina jedva je čekala da se pojavi Ruža i kada je došla, ona je skuvala kaficu, rekla ajde popijemo i po jedno pićence, onako po jednu rakijicu, sipala je po čašu kruškovca, nazdravile su i ona je pitala, dobro, gde je ostao Manjina? Trebao bi da dođe nešto da mi pomogne. Pa kaže, ne znam, otišao je juče sa nekim ljudima negde posle 3 za Doboj. Pa kaže, nije mi jasno kakva je to bila žurba da je on prošao pored svoje kuće, a da nije svratio kod Janje i da joj to isto kaže, nego eto žena brine. Baš me čudi da je toliko žurio da je morao da ostavi svoj alat kod tebe. Za tebi to nije bilo čudno. I tu se sada Ruža drznula i rekla je, dobro, nemoj tako da me ispituješ, pa nisam ja u policiji, ja sam došla ovde kod tebe na kaficu. Angelina je rekla, daj bre ženo, zvala sam te ovde
da malo vraćamo, da gledamo da li će meni da se pojavi neki suđeni od ovih silnih majstora koji tu zidaju crkvu u susednom selu. Kakva policija, daleko im lepa kuća, na kraju krajeva. Dobro znaš da svi mi koji držimo kafić bežimo od policije ko đavo od krsta. Međutim, Angelina je tu vešto lagala Ružu i ona je imala policijski način razmišljanja. Svi ti ljudi koji rade na takvim mestima kakve su recimo kafane ili prodavnice i razmišljaju kao policajci, zato što su oni na neki način i psiholozi. I nije to zapravo prazna priča da kada neki policajac dolazi u neko mesto ili ide kod berberina da bi saznao šta se dešava u selu, ili ide kod lokalnog prodavca ili kod lokalnog kafedžije. To su ljudi koji znaju sve informacije. A Angelina je bila i prodavac i kafedžija. Znači, žena koja je znala da izvuče svaku informaciju koju je želela da čuje. A ona je već imala jednu informaciju da Ruža voli da krade, odnosno da je lopov. Takođe je imala informaciju da Ruža voli da pozajmljuje novac i da ne voli da ga vraća. Takođe je imala informaciju da je sinoć videla Ružu u njenom dvorištu kako je vukla najverovatnije neki veliki najlon džak. To je bilo posle ponoći jer je Angelinu, koja živi nekih 70-80 metara odatle, probudilo glasno zavijanje pasa. Psi su toliko zavijali ono kako samo oni znaju kada osete neki strašni događaj, kada predosete smrt da se dešava u neposrednoj blizini, oni žele to na neki jasan način da stave svima do znanja. A obično to je ono zavijanje kao da su vukovi. I to je onako baš jezivo. Čak je i Marijanov pas zavijao zato što je predosećao da se nešto strašno desilo njegovom gospodaru. I Angelina je došla do nekog zaključka i imala je predosećaj da Marijan najverovatnije nije više u životu. Posle 2 dana Marijanovog nepojavljivanja, njegova supruga odlazi do policijske ispostave i prijavljuje nestanak svog supruga. I policija je rekla, dobro, mi ćemo obavestiti policiju iz Doboja da ispitaju sve vlasnike crvenih automobila, da li su tog dana bili u Alibegovcima i da li su imali kontakt sa Marijanom Jelićem. Naravno, supruga posle prijave zahvalila je policajcima i rekla je, molim vas, u svemu me obaveštavajte telefonom. Svi su znali da je manjina duša od čoveka. Marijan Jelić nikome nije dugovao nikakav novac, to su svi znali, ali policija nije znala da njemu duguje zapravo Ruža Jelić 1.500 maraka i da je zadnji put zvanično viđen kod nje. Posle nje niko iz ovog sela manjinu nije video. Ne znam kako policija nije operativno počela da radi razgovor sa njegovom suprugom Janjom, da je pitaju, dobro, da li on nekome duguje pare, da li njemu neko duguje novac. Janja je odlično znala da Ruža duguje novac njenom suprugu. I da je to odmah rekla policiji, možda bi istraga krenula brže i u pravom smeru. Međutim, ništa se ne dešava. A na kraju krajeva i iz tog sela bilo je par momaka koji su radili u policiji. Sa majkom tog momka koji je radio u policiji bila je dobra i Ruža Jelić. I ona je svakog dana odlazila kod te žene na kafu. Priča se uvek svodila na to dokle se stiglo sa istragom oko Marijanovog nestanka. I posle toga bi obavezno otišla do Angeline u kafe i pričala je, eto, policija ništa ne radi, oni tapkaju u mestu, ko zna, možda je on pobegao sa nekom švalerkom, možda je otišao ovamo, možda je otišao onamo. Možda su ga ukrali i prodali ljudima koji trguju ljudskim organima. Kaže Angelina, Bože, Ruža, o čemu ti pričaš?
kakva trgovina ljudskim organima. Da li si ti normalna? Ma ti ne znaš, ženo, šta se dešava u velikim gradovima, ja sam živjela u Zagrebu, dešava se to. I sada Angelina počinje da sumnja da nešto se tu dešava. I onda se izletela i rekla je, vidi Ružo, ja sam ubeđena da je Marijan ovde negde u blizini i da on nije otišao nigde iz ovog sela, ali na kraju krajeva to će policija saznati. I kada je to Angelina rekla, Ruža se onako malo trgla, pogledala je značajno Angelinu pravo u oči i Angelina kada je pogledala Ružu u oči, ona je u njenom pogledu pročitala da je najverovatnije ona sledeća Ružina žrtva. I bila je tog momenta sigurna da je Manjina u stvari stradao od Ružine ruke. I znala je da će nešto i njoj da spakuje i od kada je nestao Manjina i od kada je bilo obijanje one njene prodavnice i kafane, niko nije znao da Angelina svakog dana spava u svom ofisu. Dok se dešava ta potraga za Marijanom, Ruža je telefonom pozvala Angelinu negde oko 1 sat uveče i rekla je, vidi Angelina, kod tvoje kuće se vrzmaju neki ljudi, izgleda da nešto kradu, dođi hitno da vidiš o čemu se radi. I Angelina je rekla, dobro, mislim, otići ću, ali s obzirom da su se oni majstori dugo zadržali kod nje u kafeu, onda nije htjela da ih istera, na kraju krajeva ona od njih i živi, rekla je, pa mislim, tamo nema šta ni da se ukrade, možda je neko slučajno prošao kroz dvorište, zašto bih ja išla. I namerno je sa jednom od devojaka, koje su bile te večeri sa ovim majstorima, otišla da proveri šta se dešava u dvorištu njene kuće i ničega nije bilo. Nikakvih tragova da je neko ulazio, niti da je otvarao kapiju, niti bilo šta. Angelina je bila sigurna da je Ruža htela da je namami tamo kako bi je likvidirala. I odlučila je da sutra dan sve to prijavi policiji. Pozvala je dežurnu službu i rekla je da hoće da čuje glavnog inspektora. Kada se javio glavni inspektor, ona mu je rekla, javljam se u vezi nestanka Marijana Jelića, zvanog Manjina, jer smatram da znam gde se on nalazi i ko stoji iza njegovog nestanka. Inspektor je rekao, dobro, ispričajte mi u kratkim crtama šta sumnjate, i ona je rekla da sumnja da je Manjinu zapravo ubila Ruža Jelić. I on je rekao, dobro, već sutra dan ću ja doći da obavim razgovor sa tobom, a obavit ću razgovor i sa Ružom Jelić. I tada je Angelina rekla, molim vas dođite što pre, zato što ona planira ovih dana da ide za Nemačku kod supruga. I posle nekoliko dana policija je došla da obavi razgovor sa Angelinom Jelić. I Angelina je inspektoru sve objasnila do detalja. I da sumnja da je ona Manjinu bacila u svoju septičku jamu. I da se on sada tamo nalazi. Policija je rekla, vidi, nemoj nikome da pričaš te stvari više, rekla si nama, samo da ti kažemo da smo mi obavili razgovor i sa Ružom Jelić. Bili smo tamo kod nje, pričali smo na tu temu i mislimo da ona nema veze sa nestankom Marijana Jelića, zvanog Manjina. Otišli su, znači, policajci, a ubrzo je došla i Ruža kod Angeline kako bi popile kafu. I Angelina je pila kafu sa njom i onda je saznala da su policajci bili kod nje, da su se ponašali vrlo korektno prema Ruži, nisu ništa pričali da imaju neku informaciju, da je ona na bilo koji način umešana u nestanak Marijana Jelića i da su oni nešto tu gledali po dvorištu, pogledali su tamo u toj štali te jasle, nešto su slikali i otišli. I dok je sada Ruža to sve pričala Angelini, Angelina je kiptela od besa.
Ne mogu da verujem da nisu pogledali septičku jamu. Sada, šta se dešava dalje? Prošao je decembar, prošla je i nova godina, Ruža se spremila i otišla je na najavljeni put kod svog supruga i sina u Nemačku. Tamo se zadržala nedelju dana i vratila se u društvu svoje prijateljice iz sela, koja se zvala Franciska Žeželj. Franciska Žeželj je zapravo bila u istom periodu u Nemačkoj kod svoje ćerke i u povratku Franciska se hvalila svojoj prijateljici iz sela Ruži kako je njena ćerka uspela u Nemačkoj, da je našla momka koji je dobro situiran, koji ima dobar posao, kod njega radi i njena ćerka i sada ima dobru platu, planira da podigne kredit i da pošalje mami novac kako bi majka Franciska renovirala svoju kuću u selu. Franciska nije ni znala da je tom pričom sebi faktički potpisivala smrtnu presudu. Zato što dok je sve to slušala Ruža, ona je pravila svoj plan. Sačekala je ona da prođe ne 10 dana, nego 2 nedelje i došla je nenajavljeno da popije kafu kod Franciske. Popile su one kaficu, pričale su o svemu i svačemu i rekla je: dobro, da li ćerka i dalje ima nameru da ti pošalje novac da renoviraš kuću? Kaže, kako da ne, već sam i pričala sa majstorima koji će izvoditi radove. I sada je Ruža odmah došla na ideju da je novac stigao. I kada je nesrećna Franciska otišla do pećnice kako bi u istu ubacila jedno drvo da se ne bi ugasila vatra, Ruža ustaje i iza pojasa vadi tesarsku sekiricu i tupim delom udara nesrećnu Francisku pravo u potiljak. Ova odmah pada dole na pod, da bi je tim tupim delom udarila još nekoliko puta u predelu potiljka. Kada je bila sigurna da je Franciska mrtva, hvata je za noge, odvlači je do kauča, podiže je gore, stavlja njenu glavu na jastuk, vrši premetačinu po stanu sa namerom da pronađe novac. Bila je besna što nije našla ni jednu marku. Onako besna, pokušava da napravi priču kako ona nema veze sa time i odlazi do regala, uzima flašu sa rakijom, uzima 4 čaše, uzima 4 šoljice za kafu, kuva ponovo na onom šporetu kafu, sipa do pola u svaku od onih 4 šolja kafu, iz neke kesice vadi gomilu opušaka i stavlja ih u piksu koja je na stolu. A te opuške je skupila u kafani, odnosno u bifeu dok je bila kod Angeline. Angelina to nije ni primetila da je ova nekoliko puta praznila piksu u neke kese. I Ruža je, dok je radila one premetačine, najverovatnije u kupatilu, pronašla i neki medicinski alkohol. Otišla je do tela nesrećne Franciske i polila je tim istim alkoholom njenu glavu. Ne da bi je dezinfikovala, nego je imala nameru da zapali i jastuk na kome je ležala ta mrtva glava, a i samu glavu, kako bi prikrila tragove izvršenja krivičnog dela. Sekiricu je opet stavila za svoj pojas, a uzela je upaljač i zapalila je taj jastuk. Sada, koliko je požar oštetio kompletni Franciskin stan, ja to ne znam, ali njena glava je bila faktički ugenisana. Obdukcijom je utvrđeno da je nesrećna Franciska ubijena tupim predmetom u predelu potiljka i da se najverovatnije radi o pljački, odnosno o ubistvu iz koristoljublja. Policija je sumnjala na nekog učitelja, da li na učitelja iz Alibegovaca ili iz nekog drugog mesta, ja to ne znam, ali neki učitelj je stavljen pod prismotru.
Zašto i kako, da li je on bio emotivni prijatelj pokojne Franciske ili iz nekog drugog razloga, to zaista ne znam, a to na kraju krajeva nije ni bitno, to zna policija koja je dala taj predlog zašto da prate učitelja. Najverovatnije su oni pratili koliko on para troši, sigurno su oni proveravali da li je ova žena dobila veću količinu novca iz Nemačke, na kraju krajeva oni su znali da se ona skoro vratila iz Nemačke, možda je ona donela sa sobom veću količinu novca. I šta se dalje dešava? Oni prate učitelja, ali ih ponovo zove Angelina i kaže: dobro, da li vi uopšte imate predstavu da je ovo ubistvo najverovatnije izvršila Ruža? I onda je onaj inspektor rekao: dobro bre, Angelina, ti si sigurno u nekoj paranoji. Pusti više Ružu Jelić, pa nije ona pobila sve ljude u ovoj zemlji. Na kraju krajeva sve što se desi ti zoveš i kažeš Ruža Jelić. I tu se Angelina strašno uvredila. Rekla je: znate šta, ja sam ubeđena da je i ovo ubistvo izvršila Ruža Jelić. I sada dok su svi pričali ko je ubio nesrećnu Francisku, zazvonio je telefon u stanu Ruže Jelić, ona se javila i sa druge strane žice bila je njena imenjakinja. I da ne bude sada zabune, gospođa koja ju je zvala se isto Ruža Jelić i bila je rođaka njenog supruga. Ona ju je zvala kako bi je zamolila da joj podhitno spremi 1000 maraka, zato što je uzela od njih na zajam 1000 maraka i rekla je da će vratiti posle Nove godine. Ali evo već stiže i proleće, ona ne vraća novac, a sestrama Jelić je potreban novac kako bi se priključile na seoski vodovod. I ova je rekla: dobro, eto sutra mene kod vas na kafici da se dogovorimo kad ću ja da vam vratim pare. I tako je i bilo. U zakazano vreme, negde oko 16 časova, Ruža je zazvonila na vrata sestara Jelić, otvorila je njena imenjakinja Ruža i nije izustila da kaže ni dobar dan, dobila je udarac tupim delom sekirice posred čela. Da li je ona vrisnula ili je njena sestra Iva čula pad svoje sestre, ona je sa gornjeg sprata odmah dotrčala, počela je da vrišti i Ruža je rekla: pala je u nesvest, molim te donesi čašu vode, jer se zbunila sada kada je čula vrisak Ivin i dok je ona pritrčavala, sipa vodu i donosi sestri da vidi šta se dešava, kaže: joj, pa ona i krvari, povredila je glavu, molim te zovi hitnu pomoć. Nije bila ni svesna da je tog trenutka dobila udarac sekirom u glavu. I to ni manje ni više nego oštrim delom, tačno u predelu vrata, presečena je njena aorta i ona je odmah pala mrtva pored sestre. A Ruža Jelić ih je za svaki slučaj još nekoliko puta, kako bi se to u mafijaškom svetu reklo, overila tupim delom sekirice, tako što ih je pomlatila onako nekoliko puta u predelu potiljka. I da budem iskren, Ruža Jelić je toliko zavolela ovaj način ubijanja. Svi ljudi koji su joj pozajmili neki novac, malte ne su naručili sopstvenu smrt. E sada, policija u ovom trenutku ima za svega nekoliko meseci 4 ubistva na identičan način. Doduše, imaju 3 ubistva i 1 nestalu osobu. Međutim, oni upravo kreću da vrše istragu, ali sada detaljnije, jer ih je ponovo pozvala Angelina i rekla je: inspektore, samo da vas obavestim da idem za Zagreb, jer tražim zaštitu policije iz Zagreba. Jer osjećam da sam ja sledeća 5. žrtva pomahnitale Ruže Jelić, koju vi nećete da uhapsite.
i ja bežim za Zagreb. I inspektori su onda krenuli onim redosledom kako im je Angelina to predlagala prvog dana. Došli su kod Ruže Jelić, ona ih je opet ljubazno sačekala, ali ovog puta su rekli odvedite nas do vaše septičke jame. I čim su otvorili poklopac septičke jame, vidjeli su nesrećnog Manjinu kako pliva po onom otpadnom mulju, izvukli su ga, on je već bio u fazi raspadanja, ali još uvek dobro očuvan, znači leš, zato što je bilo zimsko vreme. Odmah su uhapsili Ružu, ona je odmah u policiji u prisustvu advokata i tužioca sve priznala, rekla je kako je koga i zbog čega ubila, zapravo ubila ih je da ne bi vratila dugove i da se sada najviše brine za svoje ćerke, ko će njih da izdržava jer je otac tipsa, i poručila je da advokat po službenoj dužnosti obavesti njenog sina da brine o sestrama i da ih odvede za Nemačku. Najverovatnije se tu Ruža možda plašila da neko ne nanese sada neko zlo njenoj deci i svekrvu i svekrevinu sestru nije ni spomenula, uopšte se nije ni brinula za njih. Rekla je ako njihov sin hoće da brine o njima, neka brine, one me ne zanimaju. Protiv Ruže je podignuta optužnica za četvorostruko ubistvo. O tome je pisala kompletna štampa iz celog regiona. Prosto da čovek ne poveruje. U svakoj, znači, nesreći pojavi se i neka heroina. A heroina ovog slučaja je zapravo bila žena koja je od samog početka sa Ružom igrala životnu igru šaha. I bilo je samo pitanje koja će koju da matira. I na kraju je ipak Angelina poslala lovce koji će uhapsiti Crnu kraljicu kako bi je matirali. I to se upravo i desilo. Ruža Jelić je odgovarala pred sudom za četvorostruko ubistvo, počelo je suđenje, pošto je sve priznala, posle godinu dana je izrečena i presuda za ovaj serijski način ubijanja. Izrečena je jedinstvena kazna Ruži Jelić u trajanju od 20 godina zatvora. I ona je upućena na izdržavanje zatvorske kazne u KPZ Tuzla. Ona je tamo, po pričama upravnika i drugih čuvara, bila izuzetno uzorna. Čak je bila toliko uzorna da je držala i neke kurseve za šivenje tim ženama koji izdržavaju tamo kaznu. I to je najverovatnije uticalo na sve to da je ona dobila 10% smanjenja kazne. I 2016. godine izašla je iz zatvora u svojoj 75. godini života. Nije se vratila u Alibegovce, otišla je u susedno selo koje se zove Ularice, zapravo odakle je njena majka. U međuvremenu dobila je starosnu penziju, po kom osnovu ne znam. Čuvala je svoju majku. Majka je preminula 2018. godine, a 2019. godine Ruža Jelić je preminula u 78. godini života. Tako da, kada je Angelina čula da je Ruža Jelić preminula u 78. godini života, ona je sipala čašicu duplog pića, popila je na eks i rekla je, sada vala mogu na miru da se naspavam nekoliko dana, i rekla je dosta mi je više i kafane, zatvorila je bife i drži samo sada neki mali market za prodaju neke neophodne robe. Angelina je preživela ovu priču i moram da kažem da je ona zapravo bila glavni inspektor u rešavanju ovog serijala ubistava koja su se desila u njenom mestu. I ko zna koliko bi još ljudi bilo ubijeno da nije Angelina bila uporna i da nije inspektorima rekla, sada idem za Zagreb. Jer da to nije uradila, najverovatnije bi ona
tesarska sekirica završila i u njenom potiljku. Na sreću, Angelina je živa i svaka osoba treba da ima hrabrost i mudrost jedne Angeline Jelić. Jer samo tako možemo biti bezbedni. Ona je nekoliko puta bila razočarana u rad policije, ali nije gubila nadu i znala je da samo oni mogu da joj spasu život. I ja bih hteo da ovom prilikom pozdravim sve žene koje gledaju ovu emisiju i koje smognu hrabrosti da sve ono zlo koje ih okružuje prijave policiji. A njima neka je na čast da li će raditi po savesti ili ne. Zato neka bude opomena ovo i policiji, da kada neko nešto prijavi, neka se krajnje ozbiljno pristupi operativnom radu i istrazi. Jer da policija radi savesno, ko zna, možda se mnoge stvari nikada ne bi ni desile. Ja ne kažem da bosanska policija ne radi savesno, rade oni dobro i oni su dobra policija. Međutim, taj naš balkanski mentalitet nas nekad sprečava da budemo profesionalni. Jer recimo da je ovaj slučaj prijavio neki lekar, možda penzionisani oficir, sudija ili sveštenik, policajci bi odmah prvog dana otišli da pregledaju septičku jamu Ruže Jelić. I tim činom bi bilo sačuvano nekoliko života. Jer dokle će taj naš balkanski mentalitet da nam govori, ma to su se njih dve nešto posvađale i sada ova hoće njoj nešto da smesti. Moramo već jednom da shvatimo da je žena ravnopravno ljudsko biće i da sve ono što kaže ima težinu bilo kog muškarca, pa čak i veću. Jer žene kada nešto prijavljuju ne brinu samo o sopstvenom životu i o životu svoje porodice, nego brinu za kompletnu zajednicu koje žive u tom mestu, konkretno kao u ovom selu Alibegovcima. Svaka čast za Angelinu, ona je za mene u ovom slučaju ispala heroj. I treba svaka dama da se ponaša kao Angelina. Ja ne znam, drage dame, šta vi mislite o ovom slučaju, ali voleo bih to da čujem u vašim komentarima. Takođe, voleo bih da čujem i komentare gospode koja prati ovu emisiju, jer svi smo mi deo jednog istog tima i do sledeće čudne priče, dragi moji prijatelji, u iščekivanju komentara, ja vas pozdravljam.